Je li imate prilike uopšte da se družite međusobno? Nekad su bila veća druženja sa kolegama, a sada? Moram da ti kažem sada, jednostavno, ljudi to mešaju. Znaš. Postoji estrada i postoji scena. To jest, estrada postoji, a scena više ne postoji. Ja pripadam ovom drugom i jako malo se družim. Mislim, ja znam zaista neki ljudi sa estrade koji su vrlo okej, ali jednostavno, kako ti kažem, to nije moje društvo. Ja se njima ne pijam. Ako se vidimo nekad na nekoj televiziji, zdravo, zdravo, ja i zdravo. Znaš, nije to, nisu to ljudi s kojima ja nešto volim sad nešto da popim kafu ili tako ili nešto da razgovaram, pošto nemam o čemu sa njima da razgovaram, znaš. A ovi što se tiče scene, to je zaista u jako teškoj situaciji. Da nije onog ovog nesretnog Caneta, ovog Party Breakersa, ja mislim da ne bi niko ništa, nikakvu poruku poslao. Znaš, jer pričali smo o tome, rock and roll je muzika koja, ako nema poruku, ona i nije rock and roll, ona je nešto potpuno drugo, znaš. Je li živ rock and roll? Pa znaš kako ovo i... Ili mrda? Ili ga nema uopšte? Po tvom mišljenju ga nema. Ovdje kod nas mislim da, eto, ja ću se učiniti sve što je u mojoj moći, ali mislim da na prste jedne ruke možeš nabrojati ljudi koji sviraju rock and roll muziku i koji zaista imaju neku, tu uključujući ove nove klince koji se trude da nešto naprave, da jednostavno, da, znaš kako, kad odeš na koncert da imaš neki utisak, da se vratiš sa nekim utiskom, a ne samo da se preznojiš i sutra ujutru kao da des bio nigde, šta se radio, ništa. Zna, ja sam živao 3 mjeseca od koncerta Rolling Stones, recimo. Živao sam 3 mjeseca od tog koncerta. Znaš, tako mi je bio jak utisak. Znaš, danas nemaš, danas odeš večeras da se provedeš, da se preznojiš, izigraš ovo ono, nešto popiješ, ovo ono i sutra ništa, ne sjećaš se, malte ne, neki klinci se ne sjećaju, ne su bili šta su radili. Tako to mora se promeni, mora nešto mora da se uradi. Nije lako zaista, pored svih ovih televizija koje promovišu neukus, nije lako zaista, nije lako. Mislim, treba poći od sebe, od svoje porodice, treba, razumeš, i idemo, moramo se boriti protiv toga na sve načine. Hoćeš da nam otvoriš nešto? Pa evo, hoću, ja sam nešto već otvirao. Nemoj sanja da se menjaš, da se stidiš laži. Najlepša si kakva jesi, ne dozvoli da te iko kvari. Najgori su Boži čuvari. Ne, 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 neću sanja da ti pričam one stare pesme. Zajedno smo goreli u istoj peći se pekli. Ko dim se razbili neki. Ne, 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 Dunavom brodovi plove, dali se bar jedan zove Sanja, Sanja, Sanja. Pa slačak sam, vetar me nosi, ima me u tvojoj kosi, Sanja, Sanja. Mnoga su deca i devojke po tvojoj pesmi dobile imena. Pa evo, upravo jedna devojčica dobija, treba da se rodi za jedno mjesec dana i dobit će ime po mojoj pesmi. U septembru očekujemo nešto novo kada je već sobite. Oktobru. Pre, da, nešto, ne bi sad puno, znaš kako, ne volim da maleš. Dobro, krčka se, nema veze. Nešto se ozbiljno krčka. Momentalno tražim podršku, pošto za ono što želim da uradim, moram da se pohvalim da sam dobio na poklon nekoliko pesama od našeg velikog srpskog pesnika, Duška Trifunovića, koji je nažalost preminuo. I ponosan sam zbog toga i uspeo sam 2 fantastične balade da uradim na njegove tekstove, ali to zahteva zaista jako obazrivu i dobru produkciju. Šta je za koncertima? Ima li ih, nema li ih? Pa manje više većih koncerta nema, zato što naravno nisam aktuelan, nisam ništa novo uradio, ali uspevam da se održim na sceni radići tu Alisa Trio band imam, koji jako fino, ja pored svojih pesama sviram, volim da sviram i ono najbolje iz 80-ih.
tako da to fino. Od kolega, nisi suetan? No Bože, sačuvaj, pa ja sam... Kao neke tvoje kolege. Ne, ja nisam nijekom, jedino... A šta recimo voliš da sviraš od kolega? Šta pa znaš kako, da... ne volim najviše dugme da sviram, ali nekako najbolje mi to recimo, volim to što, to ovaj, volim recimo Johnny da odsviram, znaš. Ajde čujemo nešto malo pred kraj. Nećemo ništa više obećavam. Ti i ja lutamo kroz noć, potmulo je stenjao moj grad. Ispred nas put bez povratka, daleka se čula muzika. La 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 fa fa la si mi ti fala ti. La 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 fa fa la si mi ti fala ti. Pa dođeš ti u oktobru kod mene, može? Da, naravno, uvek kad me pozoveš, ti si vrlo simpatičan. Prijatelji naši mi svi te pozdravljaju. Hvala puno. Hvala ti što si bio u Pazovi, si prvi put, pretpostavljam, nisi nikad ne, Bože, bio. Ne, Bože, aha, dolazio si. Bio sam nekoliko puta u Pazovi i svirao sam u Pazovi, ali to je bilo zajedno. I da sviraš opet. Pa ja se nadam da će me i neko iz Pazove pozvati da malo zabavim vašu publiku. Hoće. Hvala ti lepo. Hvala tebi, bio. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Vanja Bulić, pa evo pozivam vas uletiti u ritam kao i ja. Uživajte! Violeta Aleksić piše od svoje 15. godine. Napisala je 3 knjige, a 4. roman je u pripremi. Juče je bilo juče. U juče sam stavila sve proklete suze i par psovki što u skletvu idu bez reda. Juče nisam imala ni kišu, ni kašiku meda. Juče je bilo šaka nereda u moru mojih selitbi bez smisla. Juče nisam trebala ništa, sem par toplih reči pripadanja, previše očekivana nadanja, da bi danas juče moglo u zaborav da stavi. Juče je moglo sve da bude, a nije postalo ništa više no juče, dan koji iza ponoći, kao još jedno juče u nizu prolaza. Poštovani gledalci, dobrodošli u Novi ritam grada. Violeta Aleksić je sa nama. Dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, bolje vas našla. Jer si švajcarski direktno ili si već par dana u zemlji? Već sam par dana u zemlji, imala sam nekih promocija. Kako je u Švajcarskoj, imali krize? Ima snega, čuo sam. Ima snega? Ne, baš sam danas dobila informaciju da u Francuskim Alpima ponovo zabelelo, hladno je, nikako da mi dođe to proleće, ne znam što se dešava. Bila si vredna, sa 15 godina si počela da pišeš, pa si 3 knjige napisala, a i 4. u pripremi. 4. je izašla. Izašla? Kada se hrabrost odrobija. Znači 5. je u pripremi. 5. je u pripremi, tako je. Roman će biti, ali tako? Da. Hoće se malo razlikovati od pa puno će svega do sadašnjeg? Razlikovat će se u smislu što to neće biti lirika, poezija, ali tematika je ista, ljubav na prvom i zadnjem mestu. Ima li šanse da neko zapeva tvoju pesmu? O tom potom. U pregovorima si? Pa recu. Hoćeš da nam kažeš nešto ili nećeš da nam pa kažeš? Pa ne bih više, ne smijem da kažem. A ne smiješ. Znači bit će opet prilike da se opet vidimo. Naravno, zato i ne smijem. Beo knjiga je u pitanju. Beo knjiga je radila sa mnom moju drugu zbirku pesama, Život je čudan momak, a Ipe Jovan je radio sa mnom Nisi ti meni bilo ko, 3. zbirku poezije i Poslađom kada se hrabrost odrobije. Kako nastaju pesme? Raspoložena si, tužna si, mrak, u autu, pišeš, ne pišeš, svuda, na papirićima? Svuda, loto listići, koverti, znači, igraš loto? U Švajcarskoj ili ovdje kod nas? Ne igram, nego usput onako kad, pošto mora čovjek da kupi jel, neke sitnice na kiocima, pa kao ima nešto da se zapiše meni, recimo najđe inspiracija, onda uvek postoji neki papirić, neka sveščica gdje se to zapiše, ne vjerujem ni mesto ni vreme, kad inspiracija najđe, imaju svemu. Znači, nema to određeno sad doba dana i raspoloženje. Pomenut ću, naravno, kad je čovek malo tužniji, onda nastaje malo jače pesme, kad je zaljubljen opet neke druge vrste, ali uglavnom inspiracije ima svuda. I kakav ti je status sad? Jesi zaljubljena, nisi zaljubljena? Ne znam da li isto. Ja sam uvek zaljubljen, ja sam zaljubljen. Recimo uvek. Tako, ne pišem, ali sam uvek zaljubljen. Je tako? Tako je. Isto tako mogu da odgovorim. Svaka ti čast, odlično. Zanimljivo je kad si napunila 15 godina, kad si recimo napisala svoju prvu pesmu, da nisi bila shvaćena. Ne. U tvom uopšte kraju. Da kažemo odakle si ti. Ja sam inače iz Levča, jednog malog kraja, za mene inače bitnog, centar Srbije. Potičem iz jednog malog mesta koje se zove Prevešt, koji mi je u stvari dao prvu pismenost. Blizu čega je to, mi baš to je nešto ne poznajemo? Blizu Kragujevca. Kragujevac. Jagodine, to Gruža, ali tako? Pa i nije daleko ni Gruža.
Uglavnom, tu je nastala i moja prva inspiracija, međutim, nesvaćena zašto sad ženskom detetu mora i treba da se bavi kao sa takvim nekim stvarima. Meni je žao da što i do dan danas ta ženska deca, moram da podvučem, ne samo kod nas, nego i na tom nekom zapadu, kao zašto to treba. U stvari, ne vidim razlog treba ili ne treba, neko ima taj dar i treba ga pustiti. Ja sam više za tu varijantu, pusti čoveka da radi ono što ima, sa čim je rođen. Zanimljivo je na YouTube-u kada ukucamo Violeta Aleksić da su ljudi samo te hvale. Mislim, mnogo im se dopada to što ti pišeš i kako pišeš. Drago, ja kažem na svim mojim promocijama, a često sam na takvim događajima, zašto? Zato što želim lično da kažem svetu, bilo da je to selo, grad, nije mi uopšte bitno, da kažem tu svoju pisanu reč i kažem ako neko i zarez i tačku ponese iz te moje pesme, ja sam srećan čovjek. Znači da neko shvatio poruku, svi imamo neke svoje priče. Neko se usudi da ih napiše i kaže, neko ne. Ja sam moje lične priče ispisala ovim pesmama i ni jedna nije izmišljena. Zanimljiva je, što sam ti to i rekao na početku, koliba i u potkrovlju naših uspomena. Svidjelo ti se to? To mi se jako dopada, da predlažem i gledalcima da ukucaju na YouTube-u u potkrovlju naših uspomena, gde ti u stvari svoju pesmu čitaš uz muziku koja je lepa u pozadini. To je jako lepo zamišljeno. Moj aranžman, moram da priznam, se pohvalim, a ideju sam ukrala od jedne starije koleginice, ne ukrala, jedna sad je pitala kako ona to radi, ona mi je objasnila i svidjelo mi se to, jer mislim da ako taj autor ume da iznese svoju pesmu i treba da je sam kaže. A Koliba je jako bitna pesma u mom životu, pardon, zato što je nastala sa mojih 18 godina i ona se nalazi u prvoj zbirci. Napisala sam je čak u muškom rodu. Zašto? Postoje pesme koje mogu ženski da se iskažu i muški da se iskažu. I tako da je ona nekako najbitnija. Hajde još jednu pesmu da čujemo. To je, hoćeš... Pošto si baš Kolibu pomenuo, dobro. Za mene je toliko bitna. Baš... Eto, davno je napisana, a još uvijek živi i omiljena je. Pa nekako svi se, pogotovo ljudi koji odu iz svoje zemlje, nekako sa tom pesmom se pronađu svoj zavičaj, svoja kuća. Tako da, verovatno je zbog toga ta pesma omiljena. Izvoli. Dobroveče, Kolibo. Nisi me još zaboravila. Ja sam onaj pegavi momčić što svojim glasom donesao novost u tebi. Ostario sam. Već odavno mi niko nije tepao kao detetu. Lutao sam, moja Kolibo, po mnogim palatama srebra i nudiše mi velik bogatluk da budem deo njih. U svakoj bejaše hladno. Srebro ne ume da greje kao što zna oganj na sredu unutrašnjosti tvoje, gde smo svi skupa jeli iz jedne posude. Pa iako u tebi odavno već više niko ne kiti prostor sjaja glasova, često sam sanjao drvene perde gde se kod deran verah. Stari krevet i kolevka, moja prva radost i tvoja dobrodošlica mom rođenju. Hiljade udobnih dušeka nisu mogli zameniti meku tvrdoću otomana mog detinjstva. Dobroveče, Kolibo, moj jedini i najdraži dome. Hvala ti što me škripom svojih zarđalih vrata primaš u svoja nedra. Hvala ti što si sačuvala sve ono što mi je značilo. Vraćam ti se usaha od bednog sjaja svog dragog kamenja. Vraćam u zrakastu toplinu prašine tvoje što me je čekala verno svih ovih godina. Hvala lepo u iščekivanju novog romana. Prijatelji naše mi svite puno pozdravljaju. Divno, hvala. Drago mi je da smo se upoznali i da Bog da napisala još puno pesama. Da Bog još, da Bog da još čitala i bila moja. Ja imam jedan mali poklončić za tebe. Dobro. A to je ova nova zbirka. Dobro. Nadam se da će ti se dopasti. Hoću, moram da pročitam pa da ti javim. Naravno, očekujem komentar. Fejsom, skupo je telefonom, može. Ali ćemo se kuckati. Ja kažem da Fejs je idealno sredstvo za ljude koji umiju da ga koriste. Pa da ga iskoristim, javim i komentar. Hvala ti, sve najbolje. Također, hvala i vama. Od srca jedan veliki, veliki pozdrav svim vašim slušalcima i gledalcima.